Zdravo drugari! U današnjem videu pripremamo Chamberlain tortu. Ova torta pripada onim pravim, preukusnim, bogatim starinskim tortama. Kogod se bude odlučio da je pravi, neće pogrešiti. Za ovu tortu prvo ćemo pripremati koru, a za jednu koru nam je potrebno 4 belanca, 4 kašike šećera, 50 g mlevenih oraha i 1 kašika brašna. Spisak svih sastojaka uvek možete pronaći ispod videa. Rernu smo uključili da se zagreje na 200 stepeni i sad mutimo belanca uz postepeno dodavanje šećera. U mućenim belancima dodajemo orahe i brašno, a zatim spatulom sve lagano sjedinimo. I masa za koru nam je gotova. U pleh prečnika 26 cm stavili smo papir za pečenje i sada stavljamo celu ovu masu za koru. Na ovaj način pripremit ćemo još 3 kore, sve ukupno 4. Ukoliko vam je lakše, možete da mutite duplu meru za jednu koru, pečete u velikom plehu od rerne i onda presečete na pola. Pošto poravnamo, nosimo koru da se peče. Dok mi se prva kora peče, ja sam pripremila masu za drugu i pošto imam 2 kalupa, odmah ću u drugi razvući da olakšam sebi posao, tako da ko ima 2, odmah neka pravi drugu koru. Prva kora nam se ispekla, vreme pečenja je između 12 i 14 minuta, kod mene je to 13, ostavit ću je malo da se prohladi i neću je vrelo vaditi iz kalupa kako se ona ne bi previše skupila. Posle pečenja kora pripremamo filove. Kuvat ćemo 2 fila koji ćemo spajati u jedan. 2 žumanca mešamo sa 4 kašike šećera, 4 kašike gustina, 1 kesica bourbon vanila šećera i 50 ml hladnog mleka. Sve to sad dobro promešamo da nema grudvica. Pošto promešamo, zalivamo sve sa 300 ml vrelog mleka i mešamo. Vraćamo sve na vatru i nastavljamo da kuvamo na srednjoj vatri dok se ne zgusne. Pošto se zgusnulo, skidamo sa vatre. Dodajemo 100 g mlečne čokolade. I mešamo dok se ne otopi. Kada se čokolada otopi, fil hladimo uz povremeno mešanje kako bi nam se što pre ohladio, a da nam se ne uhvati korica. Ovaj deo može da ostane bez čokolade, ali sa mlečnom čokoladom mnogo je lepši. Za drugi deo fila preostalih 14 žumanaca mutimo sa 12 kašika šećera. Dok to radimo, u većoj šerpi od ove zagreva nam se otprilike sa 2 prsta vode. Pošto smo umutili žumanca, stavljamo ih na sud sa vodom. Od momenta kada voda provri, kuvat ćemo 10 minuta. Veoma bitna stvar je da ova mala šerpa ne bude uronjena dole u vodu, nego kada voda provri da je blago dodiroje. Posle 10 minuta dodajemo 100 g crne čokolade. I sad sve mešamo dok se čokolada ne otopi. Kada se čokolada otopila, skidamo sve sa vatre i takođe uz povremeno mešanje, kao i prvi fil, hladimo. Čim skinemo drugi fil sa vatre, odmah stavljamo šerpu na vatru, na srednjoj vatri otapamo 200 g kristal šećera. U početku nemojte da mešate sve kako vam se ne bi stvorile grudvice, nego samo prodrmajte šerpu. Pred kraj, kada se šećer skoro otopio, povremeno ga promešate i dodajete 150 g pečenog lešnika i sve to mešate. Mešate tako da sav ovaj lešnik bude u dodiru sa karamelom. Kada se lešnik sjedinio sa karamelom, vadimo ga iz posude na papir za pečenje. U šerpu odmah sipamo vode, a lešnik ostavljamo da se hladi. Kad su nam se filovi ohladili, spajat ćemo ih. Penasto mutimo 250 g omekšalog maslaca. Mutimo zatim i ohlađeni ovaj puding. Zatim ohlađeni puding dodajemo u maslac i mutimo sve zajedno. Ovom filu dodajemo i krem od žumanaca, a zatim mutimo sve zajedno. I krem nam je gotov. Karamelizovani lešnik smo samleli, da imamo malo krupnijih i malo sitnijih komadića. Preporučujem da to uradite sa nekim tučkom ili u avanu. Ja sam ovo blendirala i mogu reći da je veoma tvrdo. Na tacnu smo stavili prvu koru i okolo smo stavili obruč.
nanosimo 1/4 fila. Na fil nanosimo grilijaš. Nemojte staviti previše jer vam se onda kora neće zalepiti. Postupak ponavljamo. Oko torte zalepit ćemo preostali grilijaš. Za glazuru 100 g crne čokolade prelivamo sa vrelom slatkom pavlakom 150 do 200 ml. Nemojte manje od 150 i nemojte više od 200. Dobijeni ganaš ostavljamo da se ohladi nekoliko minuta pa ćemo naneti na tortu. Tortu nosimo u frižider da se ohladi kako bi se svi ukusi fino sjedinili pa ćemo je poslužiti.